Hoću sve da pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli i da vam se izvinim što ste čekali. Ja sam posle Leposavića imao i dug razgovor sa turskim predsednikom Erdoganom, pa vas molim da mi oprostite što ste ovoliko čekali. Pokušaću u nekoliko reči sa onim što je moguće za javnost, a zatim kad novinari izađu, onda ću vam reći i neke druge detalje i sadržaje političkih razgovora sa Prištinom, šta je to što mislim, šta je to što očekujem i šta je to čemu nikako ne možemo da se nadamo. Ono što je važno i ono što mi se čini da vi osjećate, to je da po prvi put možemo, zahvaljujući stanju u srpskom budžetu, rastu srpske privrede, da pomognemo više našem narodu na Kosovu i Metohiji. Iako to mnogi od nas neretko podcenjuju, ja mislim da je to od suštinskog i ključnog značaja za jačanje pozicije Srba, za jačanje pozicije Srbije i za jačanje kapaciteta i potencijala našeg naroda u budućnosti. Upravo zato sam spreman da večeras čujem predstavnike i opština i naših javnih preduzeća i naših kompanija, jer vam je jasno da ćemo od ulaganja u Trepču do onoga što smo već ulagali u Gazivode i šta još dodatno moramo da uradimo, do, rekao bih, pokretanja mnogih proizvodnih pogona na Kosovu i Metohiji, da su to stvari koje će suštinski promeniti položaj našeg naroda, kao i Milane, ujutro ću doći u bolnicu Mitrovačku, pa ćemo da razgovaramo i o tome sa dodatnim ulaganjima i da vidimo kako da to bude mnogo više urađeno, baš kao što se radi u Nišu, Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu. Da to imamo kao jedan od najvećih i najboljih, najmodernije opremljenih kliničkih centara. Naši razgovori su, kao što znate, veoma teški. Ima vas koji ste u svakodnevnom kontaktu sa albanskim predstavnicima. Ja nisam neko ko bi mogao da vam da bilo kakvu optimističnu prognozu. A optimistična prognoza je da bismo mogli da dođemo do rešenja koje bi bilo ne lako i za jedne i za druge, ali koje ne bi unizilo ni jednu ni drugu stranu, koje bi sačuvalo obraz i Beogradu i Prištini. Mislim da smo veoma daleko od takvog rešenja, kako zbog međusobno udaljenih stavova, tako i zbog stava jednog značajnog dela međunarodne zajednice. U svakom slučaju, nama ne preostaje ništa drugo nego da se borimo za interese našeg naroda, da se borimo za interese naše zemlje, ali da dobro razumemo poziciju u kojoj se nalazimo i da znamo koliko bi nas dramatično ugrozilo svako rušenje mira i stabilnosti na ovom području. Ja znam da to vi odlično znate, posebno znaju Srbi južno od Ibra. Nagledao sam se mnogo junaka, kako Tijanić to reče, koji bi živo dali za Kosovo i Metohiju, ali ne bi ni dana živeli na Kosovu i Metohiji. Sa druge strane, imamo i mnogo onih koji bi samo rekli Kosovo smo odavno izgubili, priznajte tu nezavisnost, ti si Vučiću kriv, zamajavaš nas, zavlačiš nas i tako dalje. Najmanje u javnosti ima onih običnih, racionalnih, razumnih, normalnih Srba
koji dobro znaju koliko je kompleksno, teško pitanje Kosova i Metohije i koji dobro znaju da na Kosovu i Metohiji niti je sve naše, niti je sve njihovo. I zato je svako rešenje veoma komplikovano, teško i problematično za svakoga. U tom sudaru onih koji su za to dajte sve i onih koji su za to dajte ništa, pa makar nemali ništa i bolje da ne sačuvamo bilo šta, kako bismo bili veliki, kako bismo mogli da kukamo nad sopstvenom sudbinom i žalopojkama da štitimo neke svoje pozicije, akademske, ekonomske, kakve god hoćete, tu rešenja nema. Ali dok neke nove, dok neki drugi ljudi verovatno i neke nove generacije ne budu pametniji od nas i ne budu smeli otvorenije i jasnije da govore ono što je i pravično i pravedno i ono što je istina i da se nikoga ne plaše, naše je da se borimo za opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji. I u skladu sa tim, ja se nadam i zato sam zadovoljan što ste vi uspeli unutar Srpske liste, uprko svim pričama, uprko svim pokušajima, da se napravi razdor u Srpskoj listi, da se podeli i na sever i na jug, da se podeli na jedan, da se podeli na drugi način, što ste uspeli da ostanete i opstanete kao jedinstveni. I što ste uspeli da dobro odgovorite svima koji su prvi napad koji je stigao iz međunarodne zajednice protiv srpske države dočekali da iz svog oruđa i oružja raspale po Srbiji, manje više nije važno ko je od nas i ko bi od nas bio u pitanju. I ne moram vama da govorim sa Kosovo i Metohije koji ih dobro znate. U Beogradu ih ne znaju. U Beogradu misle za neke od njih da su oni stvarno s Kosovo i Metohije. A češće sam ja na Kosovu nego mnogi od njih, kao što znate. A svaki dan ih u medijima predstavljaju kao predstavnike Srba s Kosova, a ne predstavljaju nikoga. Predstavljaju možda Savski venac, ali ne vjerujem da bi ni u dva ulaza ta glasali za njih. Ali u svim medijima su predstavnici Srba sa Kosova. A šta mislite, ko je odredio to? Dakle, nigde nisu birani, niko ih nikada nigde nije izabrao, za njih ni u familiji da glasaju neće. A koga predstavljaju? Kako su to predstavnici? Pa znate vi to dobro. Zato što su pojedine strane sile odredile i rekle, oni su ti koji zastupaju naše mišljenje, oni su ti koje moramo da puštamo u srpske medije, u albanske medije, u međunarodne medije i u sve druge. Pa je li tako ili nije? A šta mislite zašto to rade? Da bi zastupali, da bi nešto pomogli Srbima ili Albancima? Ne, pa to rade da bi se pomoglo tim zemljama. Ja nisam jedanput zato govorio vama, i ne vama, nego svima, svima u svetu, da mislim da je važno da se Srbi i Albanci dogovore. Jer ako budemo čekali ne sve opet, ponavljam, već pojedine zapadne sile, pa mi se nećemo dogovoriti još 5 miliona godina. Jer i do sad su samo radili na tome kako da nas svađaju, koliko će naše krvi da bude proliveno, pa šta ih to briga. No, mnogo se nasekirali. Nisam siguran da ima dovoljno snage sa druge strane da to razumeju. I nisam siguran da naša borba će u ovom smislu iznalaženja rešenja uroditi plodom. Naprotiv. Gotovo da sam uveren ili sve sam uvereniji da je to veoma teško postići. Gotovo nemoguće. Ali to ne znači da imamo pravo da odustanemo od pokušaja, jer hoću da u istoriji ostane zabeleženo da smo mi želeli dogovor sa Albancima. Nismo ga postigli, želeli smo. Bilo zbog toga što s njima nismo uspeli se dogovorimo, bilo zbog toga što svi drugi to nisu dopustili. O licemerju svih drugih, o tome koji pričaju i ovima koji nas napadaju oko razgraničenja,
Pa čekajte, a zar nismo onda iz vašeg ugla već razgraničeni? Samo znate u čemu je problem? Što smo razgraničeni 2008. Samo što to neće da kažu. I neće da kažu, pa mi Srbi nemamo ništa. Što lažete narodu, imamo sve. Što ne kažete narodu da vi dobro znate da mi nemamo ništa. I da vi hoćete da mi nemamo ništa. I da to radite za interes nekih drugih zemalja i za tuđ račun, a ne za interes svog naroda. Možete tri zuba da im iščupate, oni vam neće reći da je Kosovo i Metohija deo Srbije. Tri zuba da im iščupate na živo. Jer to ne mogu da prevale preko usana. To im je teško, to im je neprirodno. Kao što je neprirodno nekim drugima koji ne znaju kako izgleda život na Kosovu i Metohiji, da razumeju da Albanci imaju svoje interese. Znači, oni imaju svoje interese. Albanac je 94% na Kosovu i Metohiji. Što smo mi svi kao ne znamo o čemu se radi. I treba ovde da pozovem, da podelim puške i da kažem, ajde sad, uzmi, video sam negde grafit, uzmi pušku iz vitrine, idemo do Prištine. Ja to neću da radim. Ja to neću da radim, zato što bi vas i vaše porodice oterao u smrt. To mogu da rade oni koji nemaju nikakvu odgovornost. Oni koji ne razmišljaju ni o svojoj deci, a kamoli o tuđoj deci. A moja obaveza da razmišljam i o vašoj deci. Pričaju bajke, pričaju priče. Ovde se živi realan život, a ne bajkovit. Vladeta Jerotić je još nedavno preminuli akademik, još 1987. napisao jedan fantastičan tekst, kojem je govorio kako se ne upitamo ponekad, a imamo li mi malo krivice za to što nam se desilo? Pa mi smo 48. i 53. godine, kada smo imali popis, i 61. imali 24% Srba na Kosovu i Metohiji. Kako smo sa 24% Srba došli do 6% Srba na Kosovu i Metohiji? Koliko smo kuća prodali? Neću da pričam koliko smo nesrećno izgubili i zbog NATO agresije, i zbog progona koji su Albanci vršili. A koliko smo ih prodali? Koliko smo stanova prodali? A teško nam je da to govorimo. A Vučić kriv zbog svega toga. Pa neće biti. Ni za 61. ni za 71. Ni za 81. Ni za 91. Kada smo imali 17% Srba. Kada je Milošević došao na Gazimestan. 17% Srba smo imali u pokrajini. Neke nade je bilo. A onda smo ostali bez Knina, Srba u Sarajevu, pošto pričaju stalno o multietničkom, ne znam ni ja čemu, od 150.000 ostalo je 1.000. U Prištini od 40.000 Srba, kao što dobro znate, jer ste mnogi iz Prištine, koliko nas je ostalo? Nema nas 10. Je li tako, Pope? 10, ne računajući Gračanicu. A ne 10.000, nego 10. Nije baš neki rezultat. I ne mislim ja da je Milošević imao lošu nameru ili da je za sve kriv, ni slučajno. Teške okolnosti, užasne okolnosti, ali to moraš da računaš, ne da se dodvoravamo narodu. Moraš dobro da brojiš i dobro da razumeš i dobro da računaš kakvo je stanje u svetu. Mislite da ne bih dobio poene da govorim, a kakva Merkel, šta me briga? Znam ja koliko smo mi mali za Nemačku i za Merkel. Da ugrozim Srbiju time što ću da odgovaram na taj i taj način. Pa neću, hoću da imam još više investicije iz Nemačke. Dobro umem da računam i dobro umem da brojim, dobro umem da sagledavam stvari u svetu. Nismo sami u svetu. Nismo sami u svetu. Moramo da se borimo, da budemo još čvršći, da budemo još jači. Se ponašamo onako kako su se Albanci ponašali 70. i 80. godina.
baš tako da se ponašamo, da se držimo zajedno, da se držimo čvrsto, da se držimo onako i ponosan sam na Srpsku listu, na njeno držanje. Da li imamo negde dobre ljude, negde loše, kao i svuda, kao i uvek. Ali na kraju krajeva držimo se kao čvrsta organizacija, kao snažna organizacija koja se jedinstveno suprotstavlja istima. Ljudi u Beogradu i ne sanjaju šta ste vi preživjeli u prethodna 3-4 dana, koliko pritisaka i kakvih pritisaka. I ne sanjaju. Ja sam, ljudi, dobio 50 poziva i poruka, pošto naravno, ja razumem, neki od vas kažemo, mi bismo i glasali, nego vi s Vučićem to rešite, to je valjda najlakše da se pritisak na mene prebaci, jel tako, Gorane, ponekad? Što bi rekao Goran, pošteno bar kaže, čim dođu ovi iz međunarodne zajednice da prebace pritisak, oni kažu, ljudi, to s Vučićem, ne možemo mi to bez Vučića, da bi onda oni mene maltretirali. Tako da, ja sam to izdržao, ali sam razumeo koliko li je teško tek vama to da trpite. Ljudi, bukvalno sam 50 poziva imao da glasamo mi za Ljima, ja sad, mi da glasamo, što da glasamo, imaju ljudi demokratsko pravo, hoće li ili neće. Ali to ljudi ne sanjaju kako to može da izgleda. Mi smo zbog neglasanja, naša lista srpska je zbog neglasanja za jedan predlog optužena za destabilizaciju Kosova. Pokrenuta je žestoka akcija, kao da nemate demokratsko pravo da sami donosite odluke, da glasate kako želite, u skladu sa svojom savešću. Ljudi u Srbiji čini mi se da ne razumeju koliko je teška vaša pozicija, koliko je to užasna situacija. U jednom danu vam kažu nema razgovora o severu, nema razgovora o gazivodama, nema razgovora o Republici Srpskoj, to je što će reći, nema razgovora ni o autonomiji za Srbe unutar Kosova i tako dalje. Pa dobro, o čemu ima razgovor? Na kraju vidite da ni o čemu nema razgovor. Neće da razgovaraju o zajednici srpskih opština koji su potpisali još pre 5 godina. I bez obzira na to, mi smo i dalje spremni da razgovaramo, jer nemamo alternativu razgovoru. Mislite li da ikome lepo da ide u Brisel? Nije. Imam Pavlovljev refleks svaki put kad idem u Brisel. Boli me i stomak i glava, a da mi ništa ne fali u fizičkom smislu. Sve me boli. Pa šta da radiš? Da kukam narodu? Nikakvog smisla nema. Moraš da ideš da razgovaraš zato što vaša bezbednost, vaša sigurnost zavisi od naših razgovora. I ono što je naša greška bila, što nismo pokazivali dovoljno poštovanja za druge i nismo upoznavali druge. Mi smo i prezirali i podcenjivali Albance, samo nismo hteli ništa da naučimo njima. I nismo videli koliko su oni u svim i mnogim stvarima napredovali, šta su oni sve umeđu vremenu naučili, šta su sve uradili i koliko su postali snažniji od nas na Kosovu i Metohiji. Jer mi to nismo hteli da vidimo. Je li tačno to? Tačno je. I svi to znate. Šta je to što možemo danas da uradimo? Da se okrenemo ka budućnosti, da ne kukamo samo onome što je bilo i prošlo, da se ne vraćamo na procene jer se ne bismo vajno proveli sa procenama ni sa brojem Srba ni u kosovskom vilajetu, u Otomanskoj imperiji, kada su imali podršku ne samo Turske, već i Austro-Ugarske, pa čak ni odmah posle Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata, iako je stanje bilo nešto bolje, oko 32% Srba je bilo. Da vidimo šta je to što možemo da uradimo u budućnosti. Možemo ekonomski da osnažimo Srbe na Kosovu, ekonomski dodatno da osnažimo Srbiju. Pokazali smo ozbiljnim i teškim reformama da smo to u stanju da napravimo. Ekonomski možemo da dobijemo značajan primat na celom Zapadnom Balkanu i da iz toga polako imamo određene političke beneficije u budućnosti. To je dug, težak proces. Moramo da vidimo za celu Srbiju kako i na koji način da radimo na demografskom oporavku. Sve ovo što pričamo je za džabe. Vi to na Kosovu bolje razumete nego u ostatku
naše zemlje. Ne znam šta da uradimo. Verovatno da ima još mnogo mera, nešto smo preduzeli, još mnogo toga da napravimo, ali mi kao nacija nestajemo. Albanci nisu u onakvom punom naponu kao što su bili, ali oni imaju, njihova baza fertilna je mnogo viša nego naša. 17 godina su mlađi prosečno od nas, čitavu generaciju više imaju radno sposobnu nego što imamo mi. I to ljudi treba da znaju. Mi zato sad treba da razmišljamo kako i šta kod sebe da izlečimo, kako i šta da napravimo za drugačiju, bolju i uspešniju budućnost. I zato mi je važno da za svaku opštinu, i Klokot, i Rane Lug, i Parteš, i Štrpce, i Gračanicu, i Novo Brdo, i ove četiri severno-kosovske, uradimo sve što možemo da ljudi vide kakav je odnos naše države, ali da razvijemo i podstaknemo privatni biznis i za to smo spremni da platimo visoke podstice, značajno više nego u centralnoj Srbiji. Značajno više jer hoćemo ljudi da ostanu na svojim ognjištima. Hoćemo da vi živite ovde. Jer bez toga, a šta ćemo da tražimo? A šta ćemo da tražimo? Šta god mi neko govorio, kako god mi govorio, šta ćemo mi danas da tražimo u Glogovcu? Kažite mi. Kaže mi jedan drugi Simiću, kaže mi Pope, kaže mi Dalibore. Kaže mi Rikalo. Gorane, Milane, kažite mi svi. Kaže, braco, šta ćemo da tražimo u Glogovcu ili u Štimlju? I svi znate odgovor, nego nećete da kažete. Bolje Vučić da kaže. Ništa. Jeste, ali znaš, bilo 1487. godine i 1769. Ajde, ljudi. Vama hvala na tome što ste, svima vama koji predstavljate naš narod, što ste se držali, što ste se obe noge bili na zemlji, što ste uvek dobro razumeli šta je ono što je racionalno, šta je ono što je moguće, šta je ono što znači opstanak Srba na Kosovu i njihovu zagarantovanu budućnost, a poslednji čas nas je između 5 i 6% na Kosovu i Metohiji. Šta god da imamo od katastra, šta god da imamo od zemlje, ne moram da vam govorim šta to znači. I pitanje je da li uopšte postoji šansa da nešto sačuvamo i da nešto vratimo. U bilo kojem smislu. Ali ako postoji mrva šanse za bilo čim i za bilo šta, to moramo sada na najodgovorniji način da uradimo. I da budemo još čvršći i još složniji. I nije mi problem. Svaki put kad vas pritiskaju Albanci, kad vas pritiskaju Amerikanci, Nemci, Englezi, Francuzi, Englezi, kogod već, nije važno. Vi slobodno recite, to je onaj naš zlikovac Vučić, on je kriv za sve. Ja sam u stanju da primim te udarce. I od njih, i od našeg naroda. I dobro je da neko bude kriv. I bolje da sam kriv ja, nego da ste krivi vi. Jer i niste. Nisam ni ja, ali mi je teško da to bilo kome dokažem. A za vas znam da znate koliko ima drugih koji su mnogo krivlji. Nije ni važno. Naše je da se udružimo, okupimo, da budemo jasni jedni prema drugima, ali da budemo borbeni, snažni, da čuvamo sve ono što imamo. Svaku kuću i svakog čoveka. Svakog čoveka, svako dete. Da nađemo posao, jer ljudi moraju da žive od nečega. Jer onaj ko nađe posao u centralnoj Srbiji, brže bolje prodaje kuću i ide u centralnu Srbiju. Je li tako, braco?
Znaš li nekoga ko je našao posao u centralnoj Srbiji da nije otišao? Skoro da ga nema. I to nam traje već 4-5 decenija. Zato moramo da osnažimo Trepču. Zato ide 13 miliona evra. Znate li koliko je 13 miliona evra? 13 miliona evra ide u Trepču, doneli smo odluku. Zato ćemo da damo još 6 miliona evra, da prekjuče doneta odluka za vodovod Mitrovica, Zvečan, Zubin Potok. Zato ti ide vrtić u Štrpce. Sve što ti treba u Gračanici, rekao sam Pope. Koliko košta? Samo nemoj da bude preko dva. Pošto znam da će biti više, samo nemoj da bude preko dva. Dobro. Dakle, za ovu godinu znam da imamo novca i to ćemo gledati da isplatimo sve pre kraja godine. Imaćemo sledeće godine još više. Sa ovakvim rastom nemamo problema nikakvih. Dakle, sve gledajte da uradimo, ubrzajte sve. Nemojte da čekate i nemojte da odugovlačite. Sve gledajte da uradimo što brže i što više možemo. Za svako selo, za svaku kuću. Da vidimo možemo li da ostavimo da nemamo više 70 ljudi u budrigama, nego da pojačamo, ako možemo. Bilo šta, bilo gde. Da vidimo možemo li da zaustavimo iseljavanje iz Goraždevca. Pošto sam čuo, dobijem ja... Toliko sam bio besan, jedan dan su pravili prilog, ja laže Vučić, ne iseljavaju se Srbi iz Čaglavice ili od nekud. I eto ti Pope, ludi me napraviste. Ja sve podatke zvanične imam, oni me ludim napraviše. U Čaglavici nije bilo tri kuće albanske. Koliko ih je sad? Šta ste evo? Jeste evo da sam ja to rekao, obesili bi me u Beogradu, a kamoli gde drugo. Zato što neće ljudi da pogledaju istini u oči. Najlakše je, kriv si Vučiću, mi smo tu, oni koji su prodali zadrugu u Čaglavici, oni koji su dali zemlju, još mi drže patriotske pridike i predavanja, kao što dobro znate svi. Jel' tako, Pope? Neću tebe da pitam da te dovodim u tešku situaciju. Jel' tako, Stevo? Steva se nikoga ne boji, Steva. Jel' vi znate da je Steva hteo nekad branu da ruši? Ja sam bio srećan kad mi je rekao, a ako mi ti kažeš da ne rušim, onda neću. Dobro, ljudi. Ja imam još nekoliko detalja da vam kažem, ali bih to volao bez novinara i da onda vidimo šta još možemo pomognemo. Hvala vama.